Kad vas neko pita šta radite u slobodno vreme, šta je to što stvarno volite da radite? Šta je ono u čemu uživate? Možda možete da napravite neki biznis od toga, neku karijeru, da napravite neki kreativan proizvod. E pa, tu je na neki način startup. To može da bude vaš startup. Ali, hajde vam prvo ispričam moju priču. Zdravo ljudi, ja sam Tamara. Imam 23 godine i student sam softverskog inženjerstva na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu. Pre faksa ja sam se 10 godina bavila odbojkom. Baš sam voljela da igram odbojku i baš sam se trudila i to mi je donelo neke uspehe kao što je, na primjer, igranje za mlađe selekcije reprezentacije. I tada sam shvatila da u životu želim da radim ono što volim, da mi je to jako bitno. Kada sam upisala faks, upoznala sam neke jako cool ljude. Oni su mi pokazali šta su hakatoni i zajedno smo počeli da se takmičimo na hakatonima. A u suštini hakatoni su takmičenja za programere. Ta takmičenja traju 24 sata i tu je zadatak da razviješ svoje softversko rešenje na određeni problem. I nama je to bilo jako zanimljivo, često smo pobeđivali i zbog toga smo se često i takmičili u suštini. I prošle godine prijavili smo se za takmičenje koje se zove Rehack the Future. Mi smo očekivali da je to standardni hakaton na koji smo mi išli, međutim kada smo došli, oni su nam predstavili problem i rekli ok, vi imate sada 2 dana da smislite rešenje. Dobro, i konstantno su spominjali reč startup. Startup nama tada ništa nije značio. Mi smo želili da pobedimo i pratili smo ono što su nam tada mentori govorili. Trudili smo se i na kraju smo stvarno uspeli da razvijemo, tj. Da dobijemo neku ideju koja bi rešila taj konkretan problem. Kada su se malo utisci slegli, ja sam shvatila da mi se ceo proces rađenja u timu na nekom problemu koji meni zvuči bitno i razvijanja neke inovativne ideje jako svideo. Nama su u suštini na faksu predstavljali samo kompanije, kako da nađemo što bolju praksu, kako da se što bolje zaposlimo, ali ovo je prvi put da smo dobili neki drugačiji pogled. Da smo videli da možemo da razvijamo neke cool ideje i da od njih na kraju napravimo svoju karijeru. U suštini, za startup nije bitno sa kojeg fakulteta dolazite. Bitno je da se trudite, da kreativno razmišljate, a sve ostalo ćete usput naučiti. Čuli ste iz moje priče da sam se ja prvo bavila odbojkom, pa sam upisala softversko inženjerstvo, tu sam naučila da programiram, onda sam došla do startupa i sada startup vidim kao svoju karijeru. Danas razvijam svoj startup, danas razvijam svoje kreativno rešenje i ako i vi vidite sebe na neki način u ideji startupa i vi želite da razvijate neka svoja kreativna rešenja, zapratite naš kanal i tu ćete moći da vidite kako mi razvijamo naš startup, a usput ćete naučiti mnogo toga o startupima i to bi bilo to od mene. Vidimo se sledeći put.